Trčim ja, trčim. Što da trčite? Treningi. Ne, ne, ne. Ne, malo ćemo samo da se igramo. Da se igramo? Jeste, Milutinac. Da se igramo. Ili šta je to s tobom, a? Ti si stalno nešto mnogo ozbiljan. Život je ozbiljna stvar, gospodine Simonoviću. Otkud znaš ako si zaboravio da se igraš? Ajde malo da se igramo.